Hoće moja sa sigurnim da se vozimo. Vozi se svako ko plati kartu. Sada je, ali da krenemo. Vozi Miško. Dve banke. Kako je sa našim da nam vaše se tako skupo kafe? Ko hoće neki izvoli, ko neće drugi žali. Čiča, čiča, da ti imaš kartu. Kako kartu? Avionicu. Ko da tamo peva, bre? Čuješ li ti? Bre. Jesi mreko da ne